Pa borba svaki dan, kao i u svakom poslu. Znači, ništa, nema razlike. Nažalost, tu smo, borimo se, trudimo se da što bolje priđemo kupcima i to je to. Jer bilo je uspona i padova? Pa bilo je turbulentno svakako, pre svega. Ajde da budem iskren, prođo smo 4 države od osnivanja, onda prođo smo jednu hiperinflaciju, prođo smo 2 rata, znači, tako da, Boga mi, bilo je svega i svačega. Jednostavno, jednu upornost pre svega, znači trud, znači veru u sebe i to je sigurno ključ uspeha. I poštenje i volja za onim što radite, sigurno. Pa priznanje dobiju dosta su prisutni firme iz cele Srbije večeras, znači što direktora, što znači baš puno firmi imam znači kao goste iz cele Srbije. Drago mi je zbog toga, svakako ukazano su jedno veliko poverenje i poštovanje, jednostavno prezadovoljan sam.